Kanal Eksplozija vam predstavlja. Jelena Ilić poslala poklon za malog Željka. Marija oduševljena. Marija je pričala za drugarima o gostovanju u emisiji Amidži Show, pa se osvrnula na paketić koji je Željko dobio od devojke Ivana Marinkovića za novu godinu. Jelena je spremila Željku mnogo lep poklon, pa sam zato rešila da dam onu kremu što sam dobila sinoć u Amidžiju, da dam Ivanu da pokloni Jeleni, baš me iznenadila, rekla je Marija. Marija je rekla da se dete obradovalo poklonima i pomenula je da mu je poklon poslala i Zolina majka. Lajkujte na video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.